Da li je moguće da skoro sve najveće hitove Olivera Dragojevića nije uopšte pisao Oliver Dragojević, nego jedan drugi čovek, Zdenko Runjić? Pa ja, pogledajte biografiju, čuveni hrvatski kompozitor Zdenko Runjić, pogledajte šta je sve radio. Znači, Potraženo u predgrađu, Đorđa Marjanovića, pa onda Meri Cetinić. Za Olivera Dragojevića, Što učinila si ti, Meni trebaš ti, Anđela Galebe, Naše ljubav je kraj, Skalinada, Molitva za Magdalenu, Oprosti mi pape, Svirajte noće samo za moju dušu, Noće za moju dušu, tako nešto. Znači, pisao je napisao jako puno pesama kvalitetnih, preko 1000, bavio se izdavaštvom, bio direktor Splitskog festivala, radio kao direktor u Jugoplastici, što je neverovatno, i on je ovo sve radio u slobodno vreme. Znači, skoro sve velike pesme Olivera Dragojevića napisao je Zdenko Runjić. Ne sve, ali skoro sve. Znači, sve ono što kad čujete i ponese vas ta mediteranska muzika, melos, znači, to je u stvari uradio Zdenko Runjić. Ja sam bio šokiran kad sam otkrio da je jedini čovjek odgovoran za to. Nešto slično imate i na sceni kod nas. Bane Opačić stoji iza skoro ne svih, ali većine velikih hitova, na primjer Slavka Kovačevića, Ruka za spas, Jedina si vredala, Živim da te volim, još dosta pesama, Dada Glišića, on je kompletan materijal njemu radio, kako oni kažu, u slobodno vreme, u ilegali, jer su tad radili drugi, a taj materijal su napravili u slobodno vreme, 500 bespuća, kopije i slično, Željka Vasića, Voli me, ne voli me i slično. Znači, ova dva čoveka su radila jako puno pesama. Pored njih postoji treći autor, a to je legendarni, nikad prevaziđeni Tonči Huljić, koji je napravio preko 1500 pesama koje su fizički registrovane u nakladi hrvatskih izvođača u Zagrebu, i to je on sa suprugom. Interesantno je da je njemu supruga pisala sve tekstove. Znači, on je radio muziku, a supruga je pisala tekstove. I vidi se odmah da su, kako da kažem, jedna duša, a dva tela, tako da je on uradio fenomenalno. I kakve, ovde imate, znači, kakve to veze ima sad sa nama? Znači, kakve to veze ima sa nama, zašto biste vi uopšte proučavali nekog ko se bavio muzikom? Pa, jako, retkost je, vi ako hoćete da uspete, kogod hoće da uspe, krene od toga što počne da proučava šta rade uspešni ljudi. I jako je, gleda, kako god zna i ume da nađe nekog mentora iz oblasti kojom hoće da se bavi i da napravi tim. Kod nas je jako teško naći ljude koji su realno sami zbog sebe, zbog svog rada, a da nisu po partijskoj liniji ili po bilo kojoj drugoj liniji pripadništvu ove tajne organizacije, one polutajne, one srednje tajne organizacije, uspeli u životu. Znači, ovi ljudi su svojim radom, bez mame, bez tate, bez ikoga, uspeli da naprave fenomenalne stvari. I interesantno, znači, kad krenemo se bavimo bilo kakvim biznisom, mi moramo prvo da proučimo šta rade uspešni ljudi. Vi sad možete da proučavate i uspešni ljudi iz inostranstva, naravno, ali je caka sledeća. Vi imate kod nas ljude, realne ljude, koji na našem jeziku, dobro, ko ne zna engleski možda nauči, kod nas je engleski na Tesla English, ali na našem jeziku objašnjavaju kako su uspeli. I onda vi od njih možete da pokupite, to nisu cake, to su ogromna životna iskustva kako su to uradili, i kao što vidite, ko je bio mentor, je li tako? Tončiju je bio mentor ko? Znači, Runjić, Zdenko Runjić je bio njemu mentor. Ko je bio mentor Banetu Opačiću? Znači, to moramo da nađemo, ko je bio mentor Banetu Opačiću i ko je bio mentor, ako je bio mentor Zdenko Runjiću. I sad, do čega dolazite? Svi oni su proučavali šta drugi rade. I ako nemate sreću da imate mentora, da možete da nađete mentora, vi onda barem uzmite i da proučavate šta su ti ljudi radili. I čemu služi mentor? Mentor će vam otkloniti strah i, mnogo važnije od toga, razviti ljubav prema tome čime vi hoćete da se bavite. Uštedeće vam ogromno vreme, pokazat će vam sve tajne zanata. Znači, svi ljudi koji su nešto uradili su imali šta? Mentora ili tim, i svi su, apsolutno svi, učili od drugih ljudi. Znači, učili i striktno vodili računa. Imate u jednom intervju gde se jasno vidi da je Zdenko Runjić detaljno proučavao šta rade italijanski šansonjeri. On je detaljno znao šta je ko radio, gde je ko radio, kako je pravio, i on je to proučavao.
Znači, i prva i osnovna stvar kad hoćemo da napravimo nešto pametno u životu, da budemo uspešni, moramo da proučavamo šta rade uspešni ljudi. Ako hoćemo da budemo zdravi, moramo da proučavamo šta rade zdravi. Ako hoćemo da budemo srećni, moramo da proučavamo šta rade ljudi koji su srećni. Jer vi možete ceo život da proučavate šta rade ljudi koji igraju fudbal, košarku, sport, ako to vas ne zanima, vas zanima samo ta mentalna matrica uspeha koju možete da vidite kod ljudi. Šta je još interesantno, niko ništa nije uradio sam, bez uživanja, ljubavi i prvog pokušaja. Ovo je jako interesantna priča, zašto? Zato što ni Zdenko Runjić, ni Bane Opačić, to ima dokumentovano u intervjuima, ovde imate intervju, jako dobar, možete krenete od trećeg minuta, gde bukvalno, jako dobro to vodi ova voditeljka, znači ona je iz njega izvukla sve te informacije. Vi kao voditelj, kad radite kao voditelj, trebate malo da isprovocirate sagovornika da bi vam on dao te informacije. Ubedljivo najbolji voditelj na svetu je fizički Damir Šehović, znači on čovek ima redak talenat za to. Šta je on sve izvukao iz Zdenka Runjića, to je potpuno neverovatno. Znači sve, i šta misli, i šta zaista misli, i šta nije misli, a nije hteo da kaže, to je sve Damir izvukao lepo, znači svaka mu čast. Na ovom drugom snimku imate na 11 minuta i 25 sekundi objašnjena tajna kako je uopšte uspeo da napiše 1000 pesama i da istovremeno bude direktor u Jugoplastici i da istovremeno bude direktor festivala i da istovremeno radi na radio stanici kao umetnički direktor. Znači, šta radi taj čovjek? Znate, osim što malo spavaju, naravno, svi uspešni ljudi malo spavaju. I ovo je treći deo. U četvrtom delu na 7. minutu imate taj prozor, znači kraj Čarduna ili kako već to ide u pesmi, gde je odrasto Zdenko Runjić. On je tu odrasto i sa tog prozora je slušao kad je bio mali te klape u Splitu kako pevaju. Inače, takođe, Tonči je iz Splita, znači, i zato mu Runjić bio mentor, znate, kad se pogodi, pogodi. I ovaj Zdenko kad je bio mali, on je slušao te klape i razvio je ljubav prema tome. I obično tako to kreće. I zadatak svakog čoveka, ako hoćete bilo šta da uradite, da razvijete ljubav prema tome što radite. Jer ako ne razvijete ljubav, nema ništa od toga. I koliko puta je pokušavao? Milion puta. I znači jedan put, dva put, tri put, sto puta i tek nakon toga je uspeo da uradi. Ovde imate objašnjenu priču direktno, jako dobro, samo da vidimo da nam je, da imate intervju od Gorana Bregovića, isto je radio Damir Šehanović, fenomenalan intervju. Ovo je inače Raka Đokić, to je moj lični rod, ja sam ga jedan put u životu video, znači to mi je bliži rod, lični rod, blago meni, znači bliži rod, jedan put u životu sam ga video kad se bavio profesionalnom muzikom i on mi je dao iskren savjet, nemoj se ti baviti ovime, ti si dobar dečko, idi radi nešto drugo, ovo nek ti bude hobi i to je najpametnije. Ja sam se tad bio duboko razočarao što nije prepoznao moj talent, naravno, i pesma je posle postala i hit, ali naravno, to je meni uvijek bio hobi i imao sam druge stvari koje sam ozbiljno radio, kao što su fudbal i košarka, ovo je bila šala. Znači, šta ovde imate intervju sa, koji bi trebalo da pogledate, da vidite kako razmišlja Zdenko Runjić. Pustite da vidite čoveka, kako razmišlja čovek koji je napisao skoro sve hitove za Olivera Dragovića. Imate intervju, uradio Damir fenomenalno. Znači, ovde imate intervju gde kako razmišlja čovek koji je napisao skoro sve velike hitove za domaću, novije hitove za domaću zabavnu muziku. Pa zašto da ne vidite kako razmišlja čovek? Šta radi, kako radi, znači dokle je stigao. Ovde imate mnogo, mnogo, mnogo dobar intervju, Tonči sa ćerkom, od 15 minuta i 52 sekunde, on objašnjava kako je u stvari uspeo u životu, odnosno objašnjava kako je prvi put napravio, pa onda je drugi album bio katastrofa, propao, pa treći napravio, pa četvrti katastrofa, gde je čovek bacio u smeće kompletan materijal koji je napravio za jedan album, kad je shvatio da to ne valja, i za 10 dana napravio novi. To imate ovde, on lično sam priča o sebi šta je radio. I tu dolazimo do jedne od važnih osobina, a to je, niko nikad ništa nije uradio iz prvog puta, i nemojte da se zaljubite u ono što ste napravili.
To je početak vaše propasti. Znači, to što ste napravili, sledeće će da bude još bolje. Nema zaljubljivanja. Konstruktor Kalašnjikova, ja sam stalno proučavao te ljude koji su napravili neke, pa čak i ako su mašine za ubijanje, ali su napravili najbolje mašine za ubijanje, mislim, nažalost. I on je objasnio u jednom svom intervju da njegova najveća prednost je bila u odnosu na ostale konstruktore, što se nikad nije potpuno vezivao za neku ideju. Nego on uzme jednu ideju i tu ideju koju je uzeo, nema zaljubljivanja za nju i vezivanja emotivno i samo to je ništa drugo. Stalno je bio otvoren za da napravi nešto novo i stalno je razmišljao da li to može da se unapredi ili ne može. Tako da, onog trenutka kad počnete da se vezujete za svoju ideju, to je vaš kraj. I morate budete otvoreni da stalno nešto promenite, usavršite, poboljšate, tako zvani kaizen, koji je inače izmislio jedan Amerikanac, ali to je neka druga priča. Znači, šta je izuzetno važno ako hoćemo da napravimo neki rezultat u životu, je važno je da proučavamo šta rade uspešni ljudi, da se okružimo time. Znači da se okružimo i da možemo da stalno budemo, to je jedan moj polaznik rekao, kaže, ja se probudim i slušam onda to i družim se. Ja isto, ja se probudim i onda družim se sa Zdenkom, družim se sa, jel tako, Banetom Opačićem, ja se družim sa njima. Oni doduše ne znaju, mislim, pokojnim Zdenkom, jel tako, Runjićem, ali Bane Opačić ni ne zna da se ja družim s njim, ja lepo pustim intervju, gledam kako razmišlja, gledam šta radi, gledam gde ja grešim u razmišljenju i to je to. Tako da, izuzetno važan moment je, ako imate vremena, pregledajte ove video snimke, oni su jako interesanti, da vidite Gorana Bregovića šta priča, pa ste čovjek koji je napravio hitove i hitove i hitove, šta on kaže o muzici? I onda vi to probate da izvučete zajednički imenitelj za svoj posao. Znači, da li možete tu nešto da izvučete za svoj posao? I to je procedura, kako ti ljudi rade. Interesantne informacije su da jedan čovjek je napravio skoro sve hitove za Olivera Dragojevića i da jedan čovjek napravio skoro sve novije hitove u Srbiji, jedan je napravio to u Hrvatskoj i kod Tončija možete da čujete kako to izgleda kad neko ozbiljno se bavi svojim poslom. Kad se vi ozbiljno bavite svojim poslom, vi morate u stvari da budete neozbiljni u tom poslu, odnosno da uživate u tom poslu. Čim vi svoj posao shvatite previše ozbiljno, da ste vi tu neki veliki, pametni, vi ćete tu propasti, od toga nema ništa. To sigurno slučaj desilo je sada. Danas je Đoković ispao nekog petorazrednog lika zato što je počeo sebe da doživljava ozbiljno, od toga nema ništa. Znači, mozak u glavu i morate da imate mentora. Ako u vašoj budućnosti ne bude mentor, vi ćete biti šta? Mentol. Tako da, ili mentor, ili mentol. Znači, šta hoćete da budete, birajte sami. 10 minuta, ako neko hoće da se bavi muzikom, 10 minuta priče sa Tončijem vam je više nego 10 godina sami da lupate glavu, 10 minuta priče sa Baletom Opačićem je više nego 20 godina da lupate glavu sami. I sad zamislite da Tonči odluči, kaže, ok, momak, ti si meni dopadaš, ja ću ti napravim 3 megahita. Vi ste prošli. Ili to uradi Bane. Vi ste prošli. Znači, to je to. Znači, ovo je bio kratak muzički presek kako možemo da učimo od pametnih ljudi u muzici. Dali smo primer 3 izuzetno pametna, izuzetno uspešna kompozitora koji su napravili neverovatne hitove na prostorima, na našim prostorima koji će se pevati sledećih 100 godina i onda red je da se tim ljudima oda počast i da se nešto usput i nauči pametno od njih, a od njih zaista ima šta puno da se nauči pametnog. Toliko od Tesla English.